Dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem videu ćemo od tako jednostavnih sastojaka koje u principu svi uvek imamo napraviti jedno jako fino jelo koje mi se posebno dopalo. Ovdje sam, kao što ste vidjeli, pripremila oko 3 malo veće krompira koje sam iseckala na malo krupnije kolutove, pa ću da ih stavim u šerpu i prelijem sa 1 litar vode. Možete da stavite ovako i jednu srednju kašiku soli, pa da odnesete da se ovaj krompir kuva. Zatim ćemo pripremiti jedan manji crni luk. Vi svakako možete upotrijebiti i više ukoliko volite. Meni će ovo biti sasvim dosta. Iseckajte ga na veoma sitno i sada malo sipajte ulja, vrlo malo, pa stavite da se luk dinsta na laganoj vatri. Zatim ovdje imam 500 g svinjskog mlevenog mesa koje ću da dodatno usitnim sa viljuškom. Sipat ću malo ulja, jednu srednju kašiku vegete, malu kašikicu slatke mlevene paprike, malu kašiku soli i vrlo malo mlevenog crnog bibera. Vi se možete opredeliti za neke začine po vašem ukusu. I još ćemo sve zajedno promešati, a sada ćemo provjeriti naš luk. Ja ću ovdje dodati i jedan malo veći čen belog luka koji ću da iseckam ovako na neke srednje kockice, pa ću i to zajedno da prodinstam. Od povrća ovdje sam imala još i 2 srednje šargarepe koje ću da iseckam također na nešto malo krupnije kolutove. Ovom jelu će jako biti fino baš tako. Dodajemo sada meso u blago dinstan luk i ja ću ga još malo ovako dodatno sa viljuškom usitniti. Znate da to uvek radim. Temperatura je nešto ispod najjače. Sve dobro promašajte, pa ću ovdje dodati malo paradajz pirea i zaliti sa oko 100 ml vode za početak, da bih sad to sve lepo sjedinila, odnosno da bi mi se sada pire rastopio zajedno sa mesom. Dodat ću i sada ovu šargarepu. Sad ćemo pomešati. Dodala sam još oko 200 ml vode i pokrila i ostavila da se kuva. Ovdje sam imala i mladi kupus, oko 600 g, pa ću ga iskoristiti. Iseckat ću ovako polovinu glavice još na pola, pa ćemo da seckamo sada na ovako malo sitnije trakice. Za ovo jelo bit će jako fino. Iseckajte sve i tako pripremite. Sada ćemo da proverimo naše meso. Možete ga dinstati oko 30 minuta. I ono će tamo da upije svu tečnost. Meni je bilo tačno dovoljno tih 300 ml vode. S obzirom da u ovom jelu meni jako pristaje da bude malo ljutkasto, ja ću dodati malo paprike ljute i malo još bibera s belim lukom. Sve zajedno promešajte i sada je pravi trenutak da dodate kupus. S obzirom da je ovo mladi kupus, njemu neće trebati mnogo vremena, zato sam odlučila da ga dodam pred sam kraj kuvanja. Sipat ću od gore 200 ml vode, pokriti i ostaviti tako da se kupus kuva dok ne omekša. Sada nam je gotovi krompir. Trebalo mu je oko 25 minuta, ali vi pratite, možda će vašem trebati i 20 minuta. Procedite ga i ostavite po strani. Nakon 10 minuta naš kupus je, kao što ste vidjeli, baš jako lepo povenuo i omekšao. Ja ću ga ovako promešati i sada ću smanjiti temperaturu na nešto iznad srednje. Biće sasvim dovoljno. Dobro, sada ovako sve promešajte da se sve lepo sjedini i ovaj ručak čak možete i ovako da pripremite bez dodataka. Ja ću da dodam još vrlo malo soli, fali mi. Vi naravno proverite kako se vama sviđa. I ostavit ću još tako 5 minuta da se upije tu so i sve začine. I tačno je prošlo, znači 15 minuta od kada sam dodala kupus. Jako je lepo upilo tečnost, jako lepo je omekšalo i pravi je trenutak da dodamo naš proceđen krompir koji smo prokuvali i da sada sve zajedno sjedimo. Ovo jelo možete pripremiti na ovaj način.
Ukoliko volite da ovako bude malo saftno i sočno, a možete i da poređate red krompira, red smese od kupusa i mlevenog mesa, red krompira i opet smese od kupusa i da tako potpečete nekih 10 minuta u rednu na 200 stepeni. Kako više volite, ja sam se zaista uželjela da ovo bude ipak kao kuvano jelo i da bude sočno. Tako da ukoliko želite i vi, onda pripremite ovako. Meni je bilo sasvim dovoljno 500 ml tečnosti koliko sam dodavala i zaista je jako fino, čak i ukoliko ne volite kupus. Mislim da će vam se na ovaj način, sigurna sam, veoma dopasti, tako da vam u svakom slučaju predlažem da ovaj recept isprobate. Ja kada sam pomiješala zajedno sa krompirom, ostavila sam tako još nekih 2-3 minuta da upije svu tečnost, ali da opet ostane sočno. Zaista je bilo božanstveno ukusno i od mene imate jednu jako veliku preporuku da isprobate ovaj recept. Danas ćemo spremiti jako ukusno jelo koje ne znam da li ste imali priliku ikada da pripremite na ovaj način u kombinaciji sa ovim sastojcima. Za početak će vam biti potrebno 4 krompira, ja sam odmerila, to je 700 g oljuštenog krompira, iseckala sam na neke sitne kocke. Dodala i jednu kocku za supu, vi možete naravno i suvog začina, prelila sa 1 litrom vode i odnela da se kuva. Za to vrijeme dok se krompir kuva, ovdje sam imala 2 manja luka, pa ću ih ovako iseckati, ali na malo drugačiji način. U pitanju su ovako kao neke trakice, veoma lako možete iseći, ne znam da li ste spremali na ovaj način, ali ako niste, bit će jako fino. Dodajte u tiganj i pospite sa malo ulja, pa odnesite da se luk dinsta. Sada ćemo da promešamo krompir da se otopi kocka za supu i spremamo meso. Ja ovdje imam otprilike oko 400 g svinjskog mesa. Možete bilo koje po vašoj želji i sečem kao što vidite na neke malo šire trake i na malo veće kocke. Stavite na tanjir pa ćemo ga kratko malo marinirati. Dodajem 2 kašike ulja, 1 kašiku vegete, odnosno suvog začina i pola kašikice mlevene slatke paprike. Također i biber sa belim lukom i malo mešavine ljute paprike. Vi možete svakako začiniti po vašem ukusu, pa sada samo sve izmešajte i ostavite u toj marinadi do upotrebe. Luk je već počeo lako blago da se dinsta i neka to bude na laganoj vatri da se polako izdinsta. Za to vrijeme ovdje imam oko 800 g kelja, ali ću upotrebiti 500 g, odnosno nešto malo više od polovine glavice i sad sam ovako na jako krupne kocke, bit će dovoljno za ovaj recept. Sada možete dodati i iseckan kelj i ostaviti tako da se kuvaju zajedno krompir i kelj dok u potpunosti lepo ne omekšaju. Ja ću ih sada ovako poklopiti. Luk se već lepo izdinstao, pa ću unutra da dodam samo 1 mali čen belog luka. Ukoliko ste vi ljubitelji, dodajte slobodno više. Kada smo to sve izdinstali, unutra dodajemo meso. Temperatura može sada da bude iznad srednje, polako promešajte sve da se svi ovi začini lepo spoje sa lukom. I ovo je stvarno jedno jako ukusno jelo, posebno ako baš niste ljubitelji kupusa kelja. Mislim da će vam se, kao varivo, mislim da će vam se ovo jelo jako dopasti. Meso možete poklopiti, a sada ćemo da provjerimo krompir i kelj. Oni će se u principu jako brzo skuvati zato što krompiru ne treba više od 25 minuta, a kelju još manje. Ne zaboravite da iskoristite i tečnost u kome se kuvaju krompir i kelj. Ja ću da odvojim oko 500 ml tečnosti i koristit ću za dolivanje u meso. To će dati poseban ukus. Proveravamo meso nakon nekakvih 15 minuta i sada kako je već lepo upilo ulje i sve ostale sastojke, ja ću da pospem sa malo
vode, otprilike možda nekih 100 ml u samom početku i ostaviti tako poklopljeno. Ja sam povremeno dodavala vodu. Nakon tačno 25 minuta meni su krompir i kelj bili gotovi, tako da sada možete uzeti da procedite krompir i kelj i možete ih malo posoliti po svom ukusu. Proveravamo meso, zavisno od vrste mesa koju budete koristili i od toga koliko je meso sveže. Meni je bilo potrebno tačno 45 minuta da se meso lepo izmisa. Na kraju sam potrošila tačno 500 ml tečno koliko sam i odvojila. Pred sam kraj dodala sam jednu malu krišku putera da se ovako rastopi i ostavila tako na temperaturi iznad srednje svo vreme binstam meso. Ostavila sam tako da se sad taj puter rastopi i da ovo meso skroz zamekša i da se potpuno također rastopi, bude sočno i mekano. Kažem, nakon 45 minuta meso je bilo gotovo, izuzetno mekano. Isprobajte, po potrebi još začinite i sada možete dodati preceđen krompir i kelj koji ste već prethodno pripremili. I sve zajedno promešajte. Ovdje možete da smanjite temperaturu da bude jako niska, srednja, čak možda i ispod srednje i da sad sve pustite da se ovako lepo zajedno prokrčka možda još nekih 2-3 minuta. Ovaj ručak se sprema sve ukupno se priprema za 1 sat i izuzetno je ukusan. Ako niste nikada pripremali na ovaj način, ja vam toplo preporučujem, pa i ako niste ljubitelji kelja, kupusa, isprobajte ovaj način i verujte mi da će vam se jako dopasti i da će biti veoma ukusno. A vi mi pišite kako vam se ovaj recept dopao, da li biste ovo jelo isprobali ili ste ga možda već pravili. Ja nisam vidjela da je neko pripremao na sličan način, pa eto, bilo bi mi drago da vam dam ideju za jedan jako ukusan recept. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.